Dobro, hvala našim muzičkim gostima. Jedan od trenutno najpopularnijih bendova u regionu večeras nastupa na Trgu Republike, gde će Beograđani na prednovogodišnjem koncertu imati priliku da uživaju u njihovim novim hitovima. Završili su album Magnetic, za koji tvrde da ne pripada ni jednom žanru, ali da pretenduje da, kako kažu, osvoji svet. Evo ko to tvrdi. Muzičku grupu osnovao je kompozitor Aleksandar Milić Mili 2004. godine u Beogradu. Ubrzo po osnivanju bendu se priključio i pevač Alen Ademović. Do sada su objavili 4 albuma, a neki od njihovih hitova su Beograd noću, Vrati mi se nesrećo, Mene ništa ne vadi, Ludi petak, Bulevari i Sigurica. Oni su bend Miligram. E, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, budete našli. Rano ustali je večeras, vas čeka burna i teška noć, ja? I hladna. Ma nije baš toliko hladno. Nije toliko hladno, ali više je to zadovoljstvo nego... Pa bit će više kiše, večeras kiša bi trebalo da pređe u sneg. Taman. Odlično. Baš se obradovo. Taman kad mi krenemo neka padne sneg. I malo i vetar, da, i tako. Ali vi to muzikom morate sve da istopite, da povećate toliko temperaturu da ljudi koji budu došli to ništa ne primete. Pa mi ćemo dati sve od sebe. Ja mislim da stvarno smo sve nešto obradovali tome što Miligram nekako otvara sve te koncerte i sve nije lako pošto sutra je isto radni dan, utorak je. Ali ja očekujem stvarno da će biti puno ljudi, da će se skupe nekako zajedno da se proveselimo. Mi smo spremili onako jedan veliki koncert sa puno tako nekih efekata i mislim da će to biti stvarno jedan divan doživljaj. Dobro, tačna lokacija je koja, u koliko sati? Ajde da čujemo sada pozivnicu. Tačna lokacija, ja mislim da je kod Skupštine, u koliko sati, ja mislim da se još uvijek ne zna. U 9, 10. Ne, mi smo, pre nas je inspektor Blaža i Kljunovi. A vi krećete kada u koliko sati? Oni su od 8, a mi smo, ja mislim, od 10. Da, verovno. Negdje tako nešto. I kako, svako ima po 2 sata ili vi kad krenete u 10, pa dokle traje? Pa mi se zabavljamo s publikom, pa dok nam ne dosadi. Da, tako nešto. Lepo organizovati ovakve događaje. Lepo zvati ljude na jedan veliki gradski trg. Čini mi se da smo nekako zaboravili da se družimo, pa makar je bilo hladno. Što nam može zima ako treba da se slavi nešto što je život, što je nova godina? Ja mislim da je to dobro što je hladno, ali nekako da iskoristimo tu priliku da se nekako zbijemo redove, da ljudi nekako podele te osmehe blizu između sebe. I da se zagremo pred novu godinu. Dosta smo udaljeni cele godine, tako da ja baš očekujem da mi smo makar to tako doživjeli večeras kad izađemo, da će to biti onako jedan, bez obzira koliko ljudi bude, bit će onako intimna jedna atmosfera i da baš ljudi osete tu blizinu jedni drugima, uz naravno pevanje, skakanje, vrištanje i tako. Dobru atmosferu. Jeste napravili već listu pesama? Kako to ide ili se vi već u toj fazi da se sporazumevate pogledima? Možemo i jedno i drugo. Ima uvijek lista. Ovo je interesantan koncert toga što ovo je prvi put da ćemo svirati i neke pesme sa novog albuma. Tako da će to biti nekako apsolutno premijera ovog Miligram Magnetic. A to je ovaj Magnetic. E, to je taj. Inače zove se Magnetic radi toga što smo zamislili taj album kao da privlači sve oko sebe. Sve što je lepo, sve što je pozitivno, sve što je nasmijano, da sve privuči. Kako to može muzika, kao što vi tvrdite, da ne pripada ni jednom muzičkom žanru, a za nju tvrdite da će da osvoji ceo svet? Nisam ja to rekao, to nešto novinari, nisam ja to ko siguran u sebe. Ali dobro zvuči, ako dobro zvuči, ne treba demantovati. Dobro zvuči to. A ja sam slabo za medije. Ma reci da si rekao. Mi ćemo osvojiti svet, meni to nekako teško izlazi iz iz mene, ali ne, uopšte Miligram od početka, kad smo počeli da radimo, je sastavljen tako da ne robuje ni jednom muzičkom žanru i mislim da je upravo ta originalnost Miligrama u tome što jednostavno su mu na raspolaganju sve vrste muzike. Što ja inače, to je nekako moja životna filozofija, da sve što dolazi ovdje iz naših prostora sa Balkana, upravo naša originalnost i naša veličina je upravo u tom nekako konglomeratu tih različitosti koje su kroz istoriju dolazile kod nas. I tako da mi stvarno imamo odličnu muziku, imamo odlične izvođače, imamo odlične autore.
jer svako od njih nekako u sebi sadrži i utica istoka i zapada i juga. Ali sve isto vreme prepozna na prvi takt, što je poprilično veliki uspeh za jedan muzički pravac. Dakle, vrlo brzo se prepozna da ste to vi, a to jeste cilj, je li tako? Pa dobro, ti kad vidiš sliku od nekog slikara koji je ono, dobar, verovatno ti odmah prepoznaš. Znaš da je to on. Da. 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 Sad, na primjer, Picasso bi tebi nacrtao nos, vamo, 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 to si mi rekli, o Picasso, znači, i bilo bi jasno odmah. Da, inače, dobro, lepo ćemo svi da se provedemo za novu godinu, posle toga nema odmora, treba ići nema, dalje. Mi sviramo u Pazaru, na trgu, to se posebno isto raduje. Aha, kada? Pre toga što prvi put smo 31. Za novu godinu. Aha, za novu godinu. Da, na trgu u Pazaru i tu očekujemo baš ogromnu posjetu, procjene su da će biti jako, jako puno ljudi, a mi ćemo stvarno doći spremni. To nam je prvi put da sviramo u tom gradu u kojem ja imam jako puno prijatelja i očekujem baš da ćemo se lepo provedemo, makar temperatura će nam pomogne u tome da se zbližimo što više. Sosim kažu da će biti baš hladno. E sada, nov album, 13 pesama na njemu, promovisati ga, u isto vreme spremati novi, pa ga izdati negde na jesen, odnosno pred sledeći doček, sledeće nove godine. Pa ne, sad ide turneja. To se ne zna, sad ide turneja. Da, sad ide ovaj album i ide turneja koja će biti stvarno ogromna, obuhvata, ne znam, preko 23 arene, 8 stadiona, 9, to je sve za sljedeću godinu. Koliko traje vremenski sve to? Pa to će traje do sljedeće nove godine. Jako je sve nabijeno, tu ima i američka turneja i Kanada. Tako da, baš ova godina će nam nekako radno... On priča Miligram u peta, četiri tek izašao. Da. Polako. Prvo prezušao. Da zaživi i taj. Tako je publika, tako je publika. Da, ali ima 13 pesama, treba i to da zaživi. Jesi slušao Magnetik? Sada ću. A? Sada ću. E, da, mislim da će se tebi svidjeti. Puno ima dešavanja, puno dueta, puno... Opet novi pravac, totalno. Da, da. Da, hvala vam puno što ste bili gosti o programu, sve najbolje večeras. Zaduženi ste za dobro raspoloženje, koga će sigurno biti. Uvek. Gde ste vi, bacili. I uvek dajmo sve od sebe. Da bude tako, da. Hvala i sve najbolje. Također. U nove godine. Za sam kraj ovog programa vidjet ćemo spot za vašu pesmu Ljubav se pobeđuje, ali pre toga profesorka Maja mora da nam kaže šta je pripremila.